Jeste, braćo, kako je, šta ima? Dobrodošli svi u novo video. Zapisalo na samom početku, ti što gledaš, lajkuj ovaj video da ne bi ja uzmo čekić sam sebe po glavi udaro. Ako me razumijete, Jesse Impe, kako je, halo? Evo, tu sam, evo ti čekić udara. Nije to čekić, to je sjekira međe da jedan, ti ne znaš razliku. Nema veze, halo. Neka, to je čekić sjekira u isto vrijeme. Pa kak, ma ljudi moji, šteta što ja tebe sad ne mogu da udarim, razumiješ, po glavi, evo ti ova sjekira, znači tu. Hala. Uglavnom, danas se Impe i ja takmičimo, ljudi, ko će bolji da napravi vulkan za 15 minuta, jel tako, a? Jes. Ko je to napisao, ko je to napisao, brzo reci. To je napisao Straja, naš brat Straja. Tako je, znači Straja, veliki pozdrav za Straju, ljudi moji, vi, znači, lajkujte vi, dokoliko ćemo lajkova, jesam rekao, nisam rekao, možda i jesam, nisam rekao, a? Pa daj, ajde možda, ljudi, ajmo brate, jedno 4000 lajkova, 4002 lajka, može i 3, znači za nastavak ovog serijala i obavezno nam predlažite, znači dole u komentarima šta bi još mi mogli zanimljivo da radimo i da pravimo, a ti sad Impe, možeš da pokreneš Siri još samo da se odlučimo, šta radiš? Ništa, ma ništa. Majmune, jedan, halo, pa vidi ovo. Hej Siri. Aj ti dok pokreneš Siri. Please set a timer for a 15 minutes. Ja ću ovo srušiti, ljudi moji. To je to, znači pazim te, gradimo vulkan, ti s meni ovdje već malo otežu, ali ne vezi, ništa s ti ne skiraj. Uglavnom ljudi, našto li će da liči ovaj vulkan, pitanje je vremena, pitanje je svega. Znači ja krećem od stona, joj, molim, kakav vulkanizir, majmo, halo. Kakav vulkanizir, jes normalan ti, majke. Pa ja sam prije kod dijete mislio da ono tamo gdje piše vulkanizir, da se tu nalazi vulkan. Molim! Dobro, buras, to realno, kad si dijete, to, ma ne znam šta bi te rekao, ali ti si fenomen. Ne ali da mi reci, jel tu u redu, aj ne, ja vezi. Jel tu u redu, petak i u subotu i tako bolje, ljudi, jo, znači gradimo. Halo, ovaj vulkan što ja pravim, ovo će sve da bude sam vulkan, neće ljudi, odmah da vam javim. Znači, mislim, bit će neki vulkan, ali sad, da li će to valjat čemu, to je veliki upitnik. Znači ja iskreno se nadam, jel ovo krug, ja mi kruga mila moja majko, pa ste ovo ljudi moji šta sam uradio, pa ovo ja ne bi, dobro je sad je već možda bolje. A hajde što ti ne bi neprijatelj, ne bi ni jač, ali ne bi imalo par vremena. Nisam ni rekao, znači da ne bi neprijatelj, ali dobro to je to, skonto si sam, uglavnom, znači ljudi idemo ovako sad postepeno, gradimo, pravimo ovo ono, znači obavezno na kraju ovog videa ocijenite ovaj vulkan od 1 do 10. Moj ćeš one, vulkan bit najrandomiziraniji vulkan. Jel, neće ovo biti ni blizu kruga, odmah da ti javi. Ne ide tako vulka, ne pravi se tako. Halo, ba, šta ti meni govor kako se pravi? Šta ti meni govor? Dašno pojma nema. Halo, ba, majmune, ajde odabi, znači nemate nogom u glavu udari, bit će ovo super. Ljudi, može ovaj pazno. Samo ja ne znam, moću završiti ovo. Pa ja vidi, ja iskreno, znači mislim da neću moći. Ali ajde, ako ne završim, što ti rekao, ne vezi. Ljudi, 15 minuta je tu, tako da u suštini. Vidjet će, ko će bolji napraviti, on pobjeđuje. Jeste. Kada ocijeniti, ljudi, i mojiš one to vukati. Logično, znači ja iskreno već vidim ovdje neku desetku laganu, znači od strane i vas. Da, 100%, brat. Nemoj, smiješan se. Šta ti je, ko je smiješan? Smiješan se. Pa pitaš te, pazite ljudi, za sad je dobro krenulo, iskreno, ali ovo treba još da se sad gor sužava. Znači, pazi, idemo sad ovamo. Dobro. Tako je, dobro. Uštko i ovaj, sad ću ti vidjeti kako. Kako ide kod tebe? Lava. Ti već lavu postavljaš. Pa ja već završio ono, ja. Šta je zbalan završio? Pa, čuj, što? Kad prije, buras? Pa, brate, je to tako? O, ljudi moji, svaka tebi čast, svaka tebi čast, pa ti nisi normalan, Impe, pa ti nisi normalan. To, brate? Pa, tako, nemoj se ljuti, ali stvarno nisi normalan. A, ljudi, dobro, iskreno, mislim, pazite, nisam ni ja, koliko imamo vremena, de pitaj, Siri? Još vremena, nemoj pitat, ima, hello, Siri, 12 minuta još. 12 minuta, pa dobro smo, iskreno, ja sam mi zadovoljan, onda mogu ti reći. Easy. Ljudi, za sad je okej, okay, realno. Treba, mogu ti reći. Znači, pazi, Impe, ja imam neku ideju već, mislim, ne vjerim, vjerujem, nisam pogledao ni jednom, evo, ljudi, mi svjedoci, tako da, ono, braća, nema laž, nema prevare. Za sad je ovo, ljudi moji, uredno, da vidimo odavde, ma da, liči na vulkan, ne može se, ma nema se meni šta reći, ma nema se meni šta reći. Nema govora. Ma nema govora, dobro je, to je to, odlično. E sad, ljudi moji, ovaj rad. Sada ćemo još malo. Dobro, znači ovdje je ovo kao pri vrhu ovako malo, razumijete? Odlično, e sad šta mogu da uradim, mogu bi da uzmemo i sajnova, znači idemo jedan sajn puć, znači ovako.
I jao, brate. Jao, šta sam ja uradio. Nemoj ovo nikom da govoriš, majke ti, da ne bi bilo problema. Gledaj mene, budali, šta ja napravim. Da ne bi bilo problema. Problema, kako god. Nadam se da će sad da ide ravno. Ajde, molim te da ide ravno. Dobro je, odlično. To je to. Šta je ba to? Šta je to? Ma šta da ti kažem? Šta hoćeš da ti kažem? Ušte, teško ovo mogu teško. Jel, majke, šuti. Šuti, buraz, znači vjerujem mi. Na šta će ovo da liči? Tvoje će da bude super, na šta će ovo moje da liči. To jeste bolje rečeno, na šta neće da liči. Dobro, a možda ljudi moji ipak i bude ovo na nešto ličilo. E sad šta radimo, obratite pažnje. Ovako malo na nekim stvarima random ovo postavljamo. Šta ti udaraš? Ma ja sve random. Pa random. Aha, random, no samo gradi, bura. Samo gradi, ništa se ne skiraj i ne skiraj. Dobro. Ja sam ovo zezno. Ma i ja sam zezno, ovo je očito da ti ne kažem gdje i kako. Ljudi, jeste kad vi vulkan kakav pravil, jer ja napište, izgleda nisam. Napište, ljudi, obavezno, znači vjerujte, kako nismo majmune jedan. Pravli, ja šta smo u džunglu? Pa evo, kako sad ovo, gradnim. Aha, ko da i nisi, aha, dobro, pošteno. Pošteno da vidimo, pazite ljudi, za sad dobro izgleda. Znači, zadovoljavajući. Ma ne viri, ma majmo nemoj smara konju, pa rekao ti odmah, razumiješ. Nema gledanja. Nema gledanja, dobar, može ovo tu, odlično. E sad, dobio sam ovo što sam i htio. Sad šta mogu da napravim, ljudi, mogu malo da ubacim još nekih blokova, tip andesite. Razumijete, da ne izgleda onako čisto samo od ovog stona i to ti je to. Ali vidjeli ste znači zašto sam ovo dole ostavio, dole ovaj prostor, tako da se i to iskoristi, što da ne. E sad moram sa svake strane, šta je, ne valja ili valja? Ma ne valja. Ma deba, kod tebe će to biti bolje nego kod mene, 100%. 100%, jao ljudi, ovako samo ovako malo random da postavimo ovo čudo. Odlično, znači ide andesite životom. I šta bi još mogao posle andesite? Šta je, šta? Ovo je najgora stvar koju sam ikad napravio. Ozbiljno. Nisam očekio, zezno sam. Ajde, ma ne skiraj se. Ma ne skiraj se, volam svakako impe, volam pa ti joj šta ti sve pravio, pa ni našta nije lično, nije ovo ništa novo, isto ko i ja, razumiješ? Znači ništa se ne skiraj. E sad ljudi moji, idemo da malo ono čisto dekorišemo, razumijete, sa ovim čudom, mislim da će dobro da ispadne. I znači onako oblik napravio, jel? Oblik je meni perfektan, bura, znači perfektan, iskreno, brate. E, čekaj, samo sekund, idemo ovo, ljudi moji, idemo ovo, bravo, samo da vidimo odavde kako ovo izgleda. Pa dobro izgleda, ali impe, ima jedan mali problem, ova gljiva ovamo jedna što si je napravio, ona mi smeta, tako da moram je srušiti. Sluši je, slobodno. Ova sreća pa nije velika ova gljiva, tako da nju rušimo, ljudi moji, čisto kako bi se ovdje što bolje ovo uklopilo, ako me razumijete. E sad, pored ovog ću ja da malo bone mealam, iako možda i ne bi trebalo da ima neke logike da oko vulkana bude ikakva trava ili drvijeć, ali ne veze. U mom slučaju ima, tako da za sad je ovo dobro, ali realno mislim da će se dobro uklopiti ovdje još jedno drvo. Tako je, baš upravo ovo. Još 8 minuta, hajde, dobro je. Dobro je, pa imamo. E sad vidiš, ovako ovi neke blokove sam bukvalo na isti fazon redu, tako da možda ovako malo da izmijenim. Uzijet ćemo brikove, znači brikove, ali uzijet ću ovi kreket brikove. Pa ja malo da čisto ubacim negdje, razumiješ? Da stoji, aha, da stoji pokoji brik. Ja, jasno. Znači ono, čisto reda radi, bravo. Ovdje ipak andesite, znači hop, pa onda opet brik. Pa onda tu jedan, pa tu. U stvari ovaj realno ćošak tu mogu i da uništim. Možda da kao malo bolje izgleda. Odlično. Ljudi, da vidimo sad odavde. Odavde, pa dobro ispadete. Dobro ispadete. Kod mene već počinje dobijati oblik nekako. Jel ozbiljno, to je bitno. Buraz, kod mene već vam lava ispala, sam da znaš. Znači ono, fazona radi, znači ja sam to tako napravio. E sad, dolazimo do ovog dijela gdje ću da ubacim bukvalno, ljudi moji, pa šta bi mogo realno ovdje da ubacim? Možda. Neću obsidijan, joj šta bi ovdje mogo sad srediti. Ajde ovako ubacit ćemo, znači idemo kontra, mislim skroz neku kontru da sa blokovima udarim. Može ovo možda, može ovaj blok, može. Realno dobro će da ispadne, samo moram da osvijetim ovo ako me razumijete. Što ti osvjetljavaš? Ma šut, ništa ne govori, buraz, znači ovo stvarno kod mene ima da bude... Što uvijek nešto osvjetljava? Ma ja, buraz, pravim ovdje tajni bunker, razumiješ? A, tajni bunker. Znači, halo, mislim tajni bunker. Ne, veze, sve zvom od tajnog bunkera, ali kontakt što prije. U lavi, u vulkanu. U vulkanu, tako je. Ajde, dobro.
Znači, ništa se ne skiraj. Evo ja, kako ste ima s vremenom? Sad mi to reci i da znam. Još 6 minuta. Ma to mi reci, to mi kaži. Realno, možemo malo i ubrzati, ljudi moji. Vi lajkujte video ukoliko niste, znači obavezno. Da vidimo ovako. Pop, znači ovdje stavljamo ovaj kao sand. Mislim ovaj kao, kako zove ovaj, smooth sandstone. Tako je. Pop, ajmo. Ja nemam vremena za detalje posto ovog. Ozbiljno. Ma buraz, da budem iskren, ja sam ko bag neke detalje odradio, ali nije to. Mislim, nije toliko ni loše, ali može proći. Čuj, može proći, nije loše. Šta nije loše? Preloše je. Ali dobro. Dobro. Odlično, ma da. Joj, ali ovdje mi sve nekako, ljudi moji, čudno. Najiskreniji da vam budem. Sad je već bolje, jer realno šta bi još mogo da ubacim, mogo bi ovdje da ubacim ovako u pokoji ovaj blok. Dobar. Ma to je to, bomba. Tako. Bomba. Znači, kod mene za sad izgleda brutalno. Onda ćemo da ubacimo ovako malo lišća, ljudi. Znači, da tu bude kao na kamar neko lišće. Iako opet kažem, i ovo ne veze s ovim, ali ajde de. Kad je Minecraft u pitanju, sve ima veze. Onda ovdje idemo malo lijanica da ubacimo. Međutim, ne mogu, pošto ovdje nije pun blok, ali zato sad mogu. Taj tvoj izla vuka ne radi. Kako ba ne radi? Što ne radi? Čim ti lijane neke praviš? Ma radi, bura, što je najjače, ba radi, što je najjače. On ovdje, razumiješ, već lava izašla, ja tebi rečem malo prije. Ali ne vezi. Od koga je dobro, je za koga je još bolje i tako dalje i tako bolje. Hop, dobro, ovaj neki fazon i tu. Ali mi nešto zabode, brate. Šta ti ba zabode? Odjedno mi nešto zabode. Ma tebi mozak zaboja, tebi da kažem. Šta te ljudi, što ne mogu ove lijane, ne mogu ove lijane da još produžim. Mislim, ono, nadam se da će izraz za ovo vremena, razumiješ, dok se ne završi, dok ne prođe, dok ne istekne ovo vrijeme, to hoću da kažem. Ovdje ćemo ovako malo džunglu. E, sad da napravimo, sad šta želim da uradim, znači ovdje ću ovo da pokrijem, znači čisto da se ne vidi. Dobro, mislim da je pošteno. I ubacit ćemo još pokoj ovaj lantern. Znači, tipa jedan tu lantern, jedan ovdje lantern. Imamo 4 minute, super, onda, odlično. Dobar. Onda možemo, ljudi moji, sad malo da ovako dekoršimo unutra sa ovim stvarima. Još to da ne. Znači, onda ćemo uzeti krevet. Znači, normalno ide plavi krevet, logično. I to ćemo ovdje da postavimo jedan i postavit ćemo, evo, i ovdje jedan. Znači, može sa ovim, evo ovdje, tačno ovdje. Onda ćemo crafting table. Jedan ćemo puš tu, ovdje dobro, ćemo da kupimo. Moram pričat, ba im. Halo, kako tebi ide? Evo, dobro. To ovo je super, vjeruj meni. Ej, treba mi. Impe, čekaj, kako se zove, bože. Aha, znam, ništa, sve je super, da, ovo, može ovo. Može, ma može, ne može ovo ovdje, ali zato nećemo ovu sliku, daj neku drugu. Hop, ništa ovo. Ovdje vidi ovo, samo ovu uzeo sliku, samo sekund, ljudi moji, da nađemo neku, znači, pa čekaj, ovo je random svakako. Znaš da ti, ja da još lavu nisam stavio. Ma kaka lava, buraz, ništa mi ne govorim. Ja ovdje galeriju neku napravim, slika. Ma vjerujem, meni ovo je neko ludlo žešće što sam, e ja buraz, šta sam ja ovdje napravio i uradio, ja mislim da niko ne zna, ali od koga je dobro je, kao što rekao malo prije da se ne ponavljam. Ovdje ćemo, ljudi, ovaj fazon neki da uradimo, ovdje ćemo isto. E, trebam jedan možda ovaj kater, jer realno i on nekako doda ovom nečemu. Okej, dobro. Ovdje mogu bi u stvari barrel neki da dodam, što da ne. Znači, ajmo ovako. Sam nek bude random barrel, ako ikako moguće, moguće, super, odlično, ovo sam htio da dobijem. Ajmo i sa ove strane isto. Dobar. Čeka, evo ga, to je to, bomba. Bomba. Dobro, ajmo sad malo ovo. To je to. Paste ljudi, ne izgleda loše, ne izgleda loše. Znači, od koga je dobro je. Sam da ovdje tipa uzmem ovo, a ovdje ćemo... Čekaj, plate. Evo ga, prešao plate. Okej, postavimo jedan tu. Ajmo sad ovo. Bravo. Joj, možda mi ovaj ljud, moj stuo se tu baš i nije uklopio, ali ne vezi. A crafting table ćemo da postavimo, evo ovdje, kontam da više ide. I u suštini, bomba. Minuta i 40 sekundi. Minuta i 40 sekundi, ma to mi reci, to mi kaži. Buraz. Iskreno ja sam, pa ajde da kažemo, možda i završio, vrat. Jel? Ma ja, ništa me ne pita, eto.
Ništa me stvarno ne pita. Ajde, super. Ovdje još ovako pokoj. Mislim, na koje ovo mjesto da stavim ovaj ja kao. Ja sam skoro ono što je najvažnije, Vulkan. Sam završio ovo okolo, znači to je bez veze. Džaba, neću na to dobijat vodove, iskreno. Pa dobro, Buraz, vidi, evi ja unutra šta sam sve napravio. Kontam da bi mogao dobiti koji vodi na ovo, tak da nije loše. Šta ba ništa to kakvu? Halo, ba im. Buraz, no, znači, kriki, halo, pa no, skiriki, problem sta mali kao kiriki i ti fazon, nemoj meni prospat. Znači, postavljaš one slika, što više, to bolje. Dobar, dobar. Joj, šta sam slika postavio, Buraz. Malo, ajde rekao da ukracim vizido, je na kraju ja sve ove slike ispostavlju ovdje. Ali dobro je, od koga je dobro, je za koga je još bolje. Znači, ko da sam u ludar neku došao, tako imam osjećaj. Da vidimo sad, ma da, to je to. Ljudi, ja sam stvarno završio, e sad, e šta mogu dodat, vidiš, možda sam ovo i zakasnio, ali ne vezi, tipa oko ovog čuda, kako ste ima sremno? Halo? Impe? Ljudi, šta se dešava s Impetom, izgleda da je Impe pukao, braćo? Možda je vrijeme bolan isteklo, ja još gradim i pravim jašta, Impe pukao da valja. U 16. Evo ga, Impe se vratio, šta je bilo, objasni sad ljudima. Uuu, to vrijeme taman stalo. Evo, dobro. Nisam imao vremena, više stadem internet, stade kanter, stade sve. Stade kanter, stade sve. Dobro ljudi, u suštini taman sam ja ovo ovdje napravio, vidite i sam. Znači, mogao sam još tu pokoj Bog da dodam. E sad, Impe, slušaj, ajde dolazi ovamo. Dođi ovamo. Možeš, ajde vidimo. Šta je buraz? Što hoću? Što fali Vulkan? Što ajde ne prdi, ne ser tu. Halo? Što hoćeš bola, vidi ovdje vam, dođi vam, ej! Dođi vam, vidi ovo bro. Vidi ovo. Šta je? Ove slike će sve izgorti. Neće izgorti, ba daj ba buraz pustu. Lava ide, a? Pa ide lava, da ne kažemo da... Dobre. Da napravimo Vulkan, da napravimo kuću koja liči na Vulkan. Ne, nije ovo kuća koja liči na Vulkan, nego je ovo Vulkan baza, razumiješ? Znači ovo je Vulkan spolj. Ja demonstriram pravi Vulkan i kako pravi Vulkan izgleda. Just him. Just, ne vidim te, ne stus. Evo me, tu sam. Šta je ovo? Brate, ovo je pravi vulkan koji je eruptirao, znači vulkan, pravi vulkan. Znaš šta ja mislim, da ti ja odmah kažem. Šta misliš? Da si ti dobro se bio seznuo. Što? Pa onako što si ti, pa Impe, šta ja ovdje vidim se mlave majmune jedan? Hajde evo, sad čekaj, sad ću ti demonstrirat šta vidiš i kad nije eruptirao. Ljudi, pogledajte ovo je. Nosi krik, evo sad ćeš da vidiš šta. Pa ova lava dok se skloni godina joj treba. Pa neka, evo sačekat ćeš malo, znači ljudi, ne znam šta vam rekao. Bez lave, jer to očigledno želiš da vidiš, ali ajde. Buraz, wow, najlakše je bilo uzeti, mogu sam ja sam lavu postaviti, to je to, pogledajte kamene ovdje vulkana. Pa ne, evo sad ćeš da vidiš kako bez lave izgleda, da vidiš šta je pravi vulkan čoveče, a ne ovo tvoje što si ti napravio. En sad, odmah on vriđa ljudi moji. Oće li ovo imp? Evo ide, sklanja je ručno ako treba u lavu, popije, ništa ne zanima. Gledaj, molim te kako izgleda to dobro. Vidi pravog vulkana, pravo brdo vulkansko. Ja, dobro, upravo si, iskreno ljud, nije loš vulkan. Može li s kod tebe ući unutra? Gdješ ulazi? Možeš ući, nije problem nikakav. Pravo brdo, ono vulkansko, evo dole i lavi možeš naći nekde. Dobro, pošteno. Pa dobro izgleda. Ajde, dobro. Što hoćeš ba majmune jedan? Evo odavde kad uđeš taman možeš vidjeti ovaj koji vulkan bolje lajka. Dje? Ljudi ba ovaj vulkan moj svijet izmislio, pogledajte ovih detalja, to vidi ovo, pa on bukvalno redu random blokove i to je to. Jeste, ali to je cilj, vidi sad no kad lava nestane, vidi kako... Pa dobro izgleda, ne kažem ja, ali vidi ovdje, kod mene ovdje magma, ovo ono dole kao fazom. Viš, magmu sam ja, ali realno zaboravim. Pa i ja sam mogao ovi tamnije blokove malo da ubacim, ali to je to. Ljudi, vi ocijente dolu u komentarima koji vam je vulkan bolji. Vidi, sačkaj da lava nestane, molim te, sam sačkaj da vidiš te dekoracije tu. Pa nije loše. Izgleda dobro, nije loše, izgleda dobro. Znači, iskreno... Stopio se da valja. Ne znam šta bi te rekao. Dobar, evo odavde, kad uđeš možeš vidjeti. Vidi iskreno dobar i tu, evo obojci te se ti realno. Ma dobri smo, ja, eto, 10 kimpe i ja ljudi moji. Znači, ja mislim da je to najpoštenije. Tako da opet vi ocijente dole u komentarima. Znači laganini, just impe, ajde, silas dol. Evo me namo u vulkanu, evo. Aha, silas dole, znači. Dođi. Šta ima?
Ma lavi, odmiš malo ono... Pa daj, bila, pusti lavu, međede, jedan mezenski, ja mislim, će meni šta pametno reći, ljudi moji. Braćo, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.